volim. Srećni praznici. Takođe. Ko se javlja? Majmune. Ko se javlja? Preda ovde. Jebao te Preda i majka i otac. Jesi čuo? Kako ste se... Serem ti se puna usta i na buri. Kako ste se proveli za praznik? Baš jebote praznik. Daj mi Stojana. Alo? Stojane. Molim, kuro. Opalim te golim, srećni ti praznici. To znaš kome da daš? Kome? Ćerke, majke, taj goli da daš njima. Stojane. Jebem ti dete krvavo. Majčinu pičku. Stojane. Da li imaš i ole karaktera? Ma neću da biram da uzmem ovu knjigu da to stavim. Ali nema drugi. I na Božiću nikad. I ne pejevalo ti ne kukal u dvorištu. Jebem se usta baračka vašljiva pa kujdači. Što mi se ne skineš kursa, dete ti jebe. Što mi se ne skineš ove okorele pičke. Više. Jer se uopšte ne diram, niti te uzimam uzak. Ti kad nisi živ. Ti kad nisi živ uopšte. Jebem ti se usta što se ne skineš mi ove pičke okorele. Ko zove? Jebem ti dete u pičku. Mamu ti ga nabijem, lopovce. Di si? Je buljo, dragi stan. Muš jebem se, Vasilko. Ti pička na novu košulju se smeješ. Dragice. Slušaj, Dragice, deti stara je buljo. Muš! Šta radiš za... Kako se provodiš? Koji on govna. Aj sad, govori sad. Kurac da govori. Da. Alo, Hasane, si ti Mustafa ovde? Tu Mustafa? Jeste. A šta radi Mustafa? Pa evo da se javim pobratimu Hasanu. A, svojaj ti po bratimi? Pa nego. Po kakvom osnovu? Pa gde si me zamolio turski pasoš da ti... A ja kurac lipovi. Pa zamolio si me turski pasoš da ti završim. Molim? Opalim te golim. Jebem ti čedo, jebem ti sve živo, razumeš li me? Pa nisi ja čeda, ja sam Mustafa. Imaš ti šta da radi, drugi pička ti materina. Hasane? Jeli belimaš, kaži mi šta da radi drugo, a mam brate rođeni. Pa Hasane... Ma čekaj da te pitam, odgovori jebem ti familiju. Pa kako jesi me ti zamolio da ti sredim ovaj pasoš turski, ja sam to... Jebote pasoš, jebala te, sve te jebalo, koji pasoš? Je ti stiglo pismo moje iz Turske? Tvoje pismo iz Turske, uvatio me za kurac si mene. Alo? Alo? Hristos Voskrese? Ko ti je taj? Stojane? Pa ti si pravi Turčin. Ne slaviš znači Uskrs. Turčine? Mustafa? Alo? Mustafa? Ne mogu više da ti slikam sa kasete pa da lipčeš, neću da ti reknem reč da si došao kod mene pa da se dogovorimo da bi zaradio ovako kurac više. Šta bre kasete? Si razumeo? Kakve kasete, šta pričaš bre? Jebote moj pokojan ljuba, pička ti materij, od mene da zaradiš. Kako da zaradim, šta pričaš ti? Od mene da zaradiš slepče. Kako da zaradim? Ti! Kako? Pa ti si slepac za mene bre. Kako da čujem? Turčine? Da. Alo, Stojane, koliko para tražiš? Zašta? Pa za honorar, kažeš juče ja zarađujem na tebi, pa... I zarađuješ na mene? Kako zarađujem? Ne znam ja, vidi ti tamo. A otkud ti ideja da ja na tebi zarađujem? Znam da zarađuješ na mene. Kako? Ti to znaš bolje nego ja, ja nisam za to rođen, ali ti zarađuješ na mene. Zašto ti mene zoveš stalno, pitam ja tebe? Pa vidi, ja te uglavnom zajebavam. Pa zašto da me zajebavaš, jer sam ti dužan nešto što rekao onaj na kasetu? Koje bre na kasetu? Onaj što govori juče sam slušao na jezeru, jer sam ti dužan ja nešto tebi. I zašto ti mene imaš da zajebavaš starog čoveka? Šta si slušao na jezeru? Ja sam slušao kasetu na jezeru.
Kakvu kasetu si slušao na jezeru? Šta sam ti rekao, Ma čovek? kakvu si bre kasetu Ma slušao? nisam ja šunta, bre, ja mogu ti budem na nastavniku pola noći i pola dana. Tvoj glas si čuo i moj. Moj glas se čuo, a za tebe ne znam koji si, čuješ da ti kažem nešto. A ram ti život i sve ti pusto i sve ti čoravo i sakato bilo što mi izazivaš, ja sam čovjek stari, imam svoje poslove, zašto me zezaš? Koliko para ću ti pošaljem? Molim, Koliko para ti pošaljem? kakve pare? Pa pošto kažeš sam zaradio, ja ću ti pošaljem pare. Eto, odlučio sam ti pošaljem pare. Šta ti mene da šalješ, ti mene nisi dužan ništa, ja tebe nisam dužan ništa i nemoj da me zajebavaš jer ću da idem da te policija pronađe. Ma ja se policije ne plašim, Stojan. Ne plaši se? Ma jok. Tvoj pička ti materina. Šta kažeš, Lucko? Jebi me. Kako te jebem kad si daleko? U dupence. A? U dupence. U dupence? A, dobro. Jel ti da ona baba kilava? Šta je radila? Jel ti da pičke? Mi daje pičke baba kilova? Da. Pa jebemo se i noću i danju. Pa daj da čujem uživo. A? Da čujem uživo. Zima? Uživo da čujem, a jebi je da slušam. Ajde, odi uvati malo mene za kurac. Nek te baba uvati pa da Ona me slušam. Pa ajde jebi je da čujem. Pa dobro, ajde će da jebem. Dođi vamo, sine. Jel ima suvo meso? Ima za tebe i sirovo i suvo. Dobro. Ako hoćeš, dođi. Dobro, a prvo pomirisi babi pičku. Pa što da ju ne mirise? Mi jutro sam ju lizao. Znaš šta sam mirise? Na šta? Na prčetinu. Opalim te golim. Turim te na kurac. Daj mi Stojana. Jebote on. Sram te bilo, dokle vi se zezaš, jebem ti sve živo. Da Bog da ti u kuće ni pevalo, ni kukalo, niti malo sreće, ni porod, da sve ti živo izgorelo. Jel ti jasno? Daj mi onog Turčina. Ma jebote, Turčin usta ti su sere mi na burim puna. Jer znaš, što me više uznemiravaš ovako bolesnu ženu. Sram te bilo ti da znaš, za muku ti ne bi to radio, ti si poludeo bre. Daj mi onog Agu. Pa pitam te šta ti će nimo? Govori šta ti će nimo. Ajde, da ti smetamo. Govori slepce. Volim da vas jebem. Jebote otac, idi jebi svoju decu i čerku i majku i konju, bagatelo, svinjo, mučeniku, bagatelo, što me više ovako uznemiravaš? Daj mi Turčina. Da Bog da nikako dobro pred okinjenju, da Bog da poginuo gdje je prvo pošlo. Jesi čuo? Dosta ti je moje kletalo ovako bolesno i na noge ne mogu. Sram te bilo nesrećo, da li imaš oca i majku, svinjo. Ti si čovjek, ti si rđa, ti nemaš karakter ljudski nemaš, ti imaš svoje dete da jebeš, svoju čerku ako imaš. Jesi razumeo? Daj mi Turčina. Pored nas jebote onaj Turčin ko te napravio. Pravio te Turčin, usta te jebem. Nije otac, nije čovjek, nego Turčin daje. Da nije Turčin, on bi te bolje vas pitao. Da. Dobar dan. Dobar dan. Zovem da čestitam Bajram. Tako? Tako, Stojane. Dobro. Jeli, Reci. jesi zvao i Radu onu tamo? Koju me Radu? Onu što ste jebala. Jeli? Aha. Pa to izgleda celo selo da vam neko zajebava. Jeli, Stojane? Stojane? Alo, bre. Ove. Dragice? Halo? Alo. Dobar dan, je to Dragica? Halo? Ružica. Ružice, u vezi jajca Stojanovi zovem. Halo. Dobar dan, u vezi mraza se javljam ovog jajca što mrznu. Je li tu Stojan? Slušaj ti bre. Jer vidiš šta je bilo u Crnu Goru. Dobro. Poginućeš mamuti jebem da mi se više skineš ove okorele pičke. Ma čekajte. Mare maš sedem ti se usta, ja ne mogu na noge, idem na štakalja, sram te bilo usto. Stvarno mrznu jajca. Da ti sve poginulo i ništa ne vidio živu u kući i u dvorištu. Pa čekajte, Sram te bilo šta me četkaš, ja ne mogu da govorim od bolova. Ma za stvarno... Pokvarena,
da me pomogneš, ti me odnemagaš. Sram se bilo, ti si u Jugoslavije. Barabo, nesrećo, sedem ti se usta puna. Sve da Bog da se prodao te kasete, do pelo dao ko me najbolje voleo. Ma, meni Stojan treba zbog jajca ovih njegovih zimi. Dragice. Jebem ti sve. Dragice, jel trljaš Stojanu jajca da mu ne ozebu? Da Bog da za pelo dao sve što zaradio moje te teške bolke, očerale poludnica. Dragice. Da me ti ga nabijem. Dok je ti crn petak, jebaću ti leba. Dragice. Mrš jebem te barabu.